Sluđe! I danas kak je pokažem sa koji program jezike snimke, pojte da ne zaborim mnogo, ovak je bude sasvim kratak klip. Evo ga. Easy Video Maker ga koristim za editovanje, a za da subscreen rekorder za snimanje, tako da ljudi ja se gledamo na klip. Aj, Pixifter Pao, lidiš, pao!